uskoro. Stvarno? Da ti prefleksujem kolima sad kad mi stignu sređena. Stvarno? Šta im Svidit će ti radiš? se sigurno. Pa sad sam samo uradio foliju. Koje boje si stavio? Neću ti kažem, pa nije fora da kažem. Jebate život. Ali da stavio sam ono svetliju foliju koja mi se baš sviđa, koju mi je onako zapalo za oko još davno. Reću, Žuta. evo javno, nije žuta. Zato što je žuta neko previše očekivan od mene, ali ova boja mi se baš sviđala koju sam stavio. Roza. Ćuti me. I crni detalji dolaze do izražaja, spustio sam ga malo i stavio sam 22 felne. Dobro. To je Koliko to za konja sad. ima? I 720 konja sam digao. Šta I sam zvuk sam uradio? uradio. Pa otkud ja znam šta sam uradio. Pa sam ja mehaničar, pička ti materija. Bože, sačuvaj.